išla sam na zimovanje, sankla sam se. I grudbo sam se, ali nisam baš Snješka pravio, nije bilo baš onoliko, nismo ni htjeli malog Snješka praviti. I imali smo hotel, naš je hotel broj 13, sva što ima, ima TV, stolice, kuhinja, spavača, soba, kupatilo i ima da se peru noge u kupatilu i kabina i kuhinja i ubrus, kauč i ja sam tako se ponio neke stvari i plišanca svog da spavam i to i to. Na raspust sam se igrala, grudala sa svojim bratom, plazala smo se iz njim. Učio sam da čitam, pisao sam pomalo zadaću, igrao sam se i kad uđem nekad u kuću i kad bude noć tad radim zadaću i završio sam bio. Igrala se sa drugarima, ljuljala se na ljuljaški, skakala na trampolini, mami pomagala i tako dalje. Malo sam igrao, lijepo sam igrao, spavao, učio. Igrao sam televizor. Pa mami sam pomagala, pošto je ona otvorila vrtić, imala je neke fleke ovako od bijelog nečeg, od što oni farbaju i crtali su malo po tamo u vrtiću i ja sam mami pomagala da skidaju one fleke bili. Pravio sam Snješka, plazu se i igrao se. Grudu se.